Ja volim tebe danima, ljubim te noćima. Kisela voda nije skupa. Pijte kiselu vodu Iz Sokobanje ja hoću samo da jedem banane. Banane su skupe, banane nisu skupe, nekad su zelene, a nekad su zrele. One koje su zelene, one su jeftinije, a one koje nisu zelene, one su skuplje. Hitno, kiša pada. Pada kiša hitno, ili hitno kiša pada. Ja nisam došao iz Novoga Sada. Možda je devojka Nada. Jela, mnogo čokolada. Možda je devojka Nada. Možda je devojka stara. Ja ne volim prava, zato što je devojka prava. Javljate se u velikom broju. Halo, dobro veče. Dobro veče. Ko je sa nama? Neveno. Zdravo Nevena. Kako si? Kako si? Evo, bacamo rime, baci ti neku rimu. Baci ti neku rimu i da poboljšaš sebi klimu. Hoćeš? Može. Zar ti moje suze dovoljne nisu da me uhvatiš za sisu? To je, mislim dobro, kao da je, odlično. Ajdemo dalje. Evo sad će moja drugarica jednu rimu. Ajde, može. Tako si me jako stezo da... tako si me jako stezo da si me lisicama vezo, a lisicu sad su kič pa si kupio prokleti bič. Jebeš dobro samo kad si haj, a na tvojim tagama presijeva se skaj. Dok ja ležim i pomno te gledim, ti bi me jebo samo kad sedim. Ono što je super, možete i bolje, opustite se i ne čitajte iz toga, nego opustite se pa ispričate hip-hop iz glave. Za volanom sediš i voziš brzog fiću, svojom drugom rukom masiraš mi klić. I onda gde? Ajmo, brate, tamo da popravimo sve. I tako, dobro. Do jaja, do žumanaca, možda i do belanaca. Do žumanaca, dublje malo. Bilo je i do žumanaca. Nismo videli mnogo belanaca. Možda su nam, brate, Afrikanci zastareli, ko da su, brate, otišli korumpirani. Možda smo mi u Africi bili, ili smo paprike jeli, ali ljute paprike. Aj sad ti baci neku rimu. Sivo nebo, ja hoću da odem do neba. Kad odem do neba, Bog kaže tako treba. Hleb je skup, hleb nije skup, ja odem na neki kup. Ja volim fudbal, ja volim neki sport, to je moj motiv, jer to je to. To je to! Daj, brate, slušaj, si glutar te ribice? Šta se za nebo, šta?
Zebali smo se malo ne... Pošto ne spavate, djevojke. Pošto ne spavate. Svojstvo možete da spavate. Šalimo se. Možete da spavate. Možete da se u krevetu odmarate. Možete da pravite kolače, neke malo jače. Uzmite margarina i bit će vam 2 kolača fina. Devojko iz sna, probudit ću se ja. Kaže, nemojte da se drogirate, krst. Nema da se drogirate, droga je smrt. Droga je smrt u boji. Droga je smrt u boji. Droga je kada postepeno umireš, a ne znaš da umireš. Droga je ono po sistemu zlo u ljudima. Nisi, evo sad si program. Pričaj. Halo. Halo. Dobro večer, pričaj. Pa pričaj ti na neku temu. Evo ljubavi, ja sam se zaljubio u Pajto. Ja volim sve ljude, ne mrzim nikoga. Bacite oružje, uzmite ruže. I da se ljudi sa vama druže. Da hoću sa vama da se družim. I avionom ću da kružim. Na avionu piše ljubavi mora da bude se više i više. Deca su naše blago, deca su naše blago. To mi je drago. Deca su naše blago, deca su naše blago. To mi je drago. Volim samo, ne mrzim nikoga. Droga smrt. Ja odem u rajski vrt. Droga je smrt. Bolje da odem u rajski vrt, tamo gde nije smrt. Droga je smrt i skupa je i dobra je i što do jaja je. Adam je bio, Adam se krio. Našla mu je venu i roknula ga, misliš to? Našla ga je kao, brate, ne može se nađi 3 čupke i dolazi jeva i kao, tebra, imaš kao tu pored skosnog skloba jednu nerenku, ono, brate, i cap, i bam, mislim, sam nisam na dođu, Koliko vas ima tu, majmo? Mnogo. Droga je život je mnogo opasan. Pazite. Dobro, ali vam je lep život bez gutra. A u vašem okruženju nema ovih uređenih da nema nas. Nema drogiranih. Nema drogiranih, nema. Koliko ima narkomana u vašem dvorištu? Isto. Ne. Koliko hektara bude?